Kako se sve bahate bogataši i kako sada pokušavaju pre da budu celebrity nego biznismeni, razgovaramo sa preduzetnikom i investitorom Nemanjom B. Antićem. Gospodine Antiću, dobroveče, ali pre nego što krenemo da razgovaramo sa vama, kratko ćemo samo na našem videozidu pogledati o kojim ljudima se to zapravo radi i sa kolikim oni bogatstvom raspolažu. Ivana, izvoli. Upravo tako. Elon Musk je prvi. Dakle, ja sam na pogrešnom mestu, evo ovde. Najbogatija osoba na svetu, 53 godine, ima ukupno bogatstvo 263,8 milijardi dolara. Rezerve u kešu 5,2 milijardi dolara. Najvažnije kompanije SpaceX, Tesla i X, odnosno nekadašnji Twitter. Mark Zuckerberg, četvrta najbogatija osoba na svetu, ima samo 40 godine, dakle, mlad bogataš. Ukupno bogatstvo 196,3 milijardi dolara, rezerve u kešu 4,3 razlika je milijarde. Najvažnije kompanije Facebook i Meta. Jeff Bezos, 60 godina, treća najbogatija osoba na svetu, mada iz godine u godinu oni menjaju te liderske pozicije na toj listi. Ukupno bogatstvo 204,3 milijarde dolara, rezerve u kešu 14 milijardi dolara. Najvažnije kompanije Amazon, Blue Origin i Washington Post. I na kraju Mukesh Ambani, najbogatiji čovek u Aziji, ukupno bogatstvo 119,5 milijardi dolara, najvažnija kompanija Reliance Industries 119,5 milijardi dolara, siromašak. Rekli bismo od ove četvorice, ugrožen finansijski. Ivana, hvala ti. Ogromne su ove cifre za nas potpuno nezamislive. Evo recimo Mark Zuckerberg, sećate se gospodine Antiću kada se on pojavio, nosio je na početku uvek kratko ošišanu kosu i sivu majicu. Imao je na stotine jedne te iste te sive majice i uvijek je to objašnjavao time da ne želi da gubi vreme razmišljajući šta će da obuče. A sada nekako vidimo promenu, zlatni lanci, raskopčane košulje, lokne. Pa šta mu se desilo? Pa vi ste tu celu priču digli na jedan mnogo pogrešan i ovako raskošan nivo. Ti ljudi imaju imovinu, ali kao što vidite u ovim podacima, keš imovina, imovina akcija, njima je svega 2-3% u kešu, a njihova lična potrošnja se svodi na potrošnju i običnih milionera. Znači, vi u praksi tu količinu novca u nekom svom životu iće, piće, prasiće, kamioni, avioni, helikopteri, avioni, vam je dovoljno da imate par miliona. Vi sve preko toga, vi to efektivno ne možete da koristite. To je prva stvar. Druga stvar, rekli ste da su te njihove akcije podložne fluktacijama ogromnim. Sada kad je sve na maksimumu, tako ispada. Vrlo često oni, ti bogataši, stotinama godina nazad bankrotiraju na berzama, izgube sve. A takođe i dobar deo njih, 95 ili čak 99% svoje imovine, ostavlja u zaveštanje naciji, narodu, državi i društvu u kome su to napravili. To su radili i Warren Buffett i Bill Gates i ovi drugi vrlo verovatno će to da urade, samo su, da kažem, mladi, Jeff Bezos je mladi Zuckerberg. Ovo što ste rekli, on nosi košulju, zlatni lanac, mislim, ja to ne nosim iz ukusa, a vi ako popišete to, koliko to kod njega košta, to je, mislim, par desetina hiljada evra, ništa, nikako. Sitnica, prava sitnica. Da, apsolutno je sitnica za nekoga ko ima mrežu koju koristi 2,5 milijarde ljudi svake godine. Znate, morate da shvatite da to nisu tamo neki ljudi koji rade u pošti. Elon Musk i Jeff Bezos preko svojih kompanija Blue Origin i SpaceX prave letove na mesec u galaksiju. Imaju neku dečačku želju da naprave letelicu koja bi mogla planetu da odvede na Mars, da je naseli. To je naravno na dugom štapu, ali oni se time bave. Elon Musk je bukvalno pre par nedelja konstatovao da vrlo verovatno će svih 200 milijardi da potroši za izgradnju tih stanica što u svemiru, što u negde, ne znam, ionosferi, što na mesecu, a on sam živi prilično skromno. U praksi i Jeff Bezos, i Elon Musk, i Zuckerberg su veliki workoholici ili radoholičari, ne viđaju ni žene, ni decu, koliko ljudi misle, rade 100-120 sati nedeljno. Znači, morali biste da stavite u... Koliko je to dnevno? 120? Pa podelite sa 7, eto, oko 15-16 sati, nekada i više. Jeff Bezos dok je bio... Dobro, ima nade iza nas. Ima, da. Jeff Bezos dok je bio mlađi, predno 20-30 godina, on je čak spavao u firmi, tada je radio u jednom investicijnom fondu, gde je išao i spavao je u vreći. Elon Musk se vrlo slično ponaša i dan danas. Znači, tačno je da imaju veliku imovinu, ali ne konzumiraju je na potrošački način, već je vide kao sredstvo
za uticanje i ostvarivanje nekih drugih stvari. I da dalje investiraju. Da li učite od njih? Vidim da znate da prilično ste potkovani kada govorimo o biografijama najbogatijih ljudi na svetu. Ili neke savete? Jesu vam inspiracije? Pa dobro, naravno, vidite biografije uspešnih ljudi. Ja kad vidim uspešnog čoveka, prvi motiv je šta on to zna, što mi drugi ne znamo, pa je on to uspeo. Znate, generalno njihovi realni životi su prilično skromni. Luksuznije živi, ogroman procenat Srba u smislu bahaćenja sa onim što ima. To isto morate da shvatite. Ovi su se ljudi bar popeli na mesec, pa mogu možda tako da troše. Šta su ovi naši uradili? Ili šta su uradili neka bogata deca Indije ili Kine? Ništa, samo su deca bogatih roditelja, pa se bahate. Ovi ljudi imaju prilično puritanske radne navike, zdravo se hrane, ne alkoholišu se, ne drogiraju se. Znači, kod njih su pare, sredstvo, nisu nikad bile cilj, niti su cilj. Takođe, tamo u Americi je to popularno, menjaju žene, imaju mnogo dece, tamo je hrišćanstvo na taj neki način sprovedeno. Oni prilično ne planiraju svoje deci skoro ništa da ostave. Vrlo često će im samo platiti univerzitet i možda neki osnovni auto da im kupe. Elon Musk ima čak 12 dece, Jeff Bezos 4. Ali nije se, evo sam da ne sudim mnogo, ali nije se baš proslavio kao otac, doći ćemo do toga. Da, nije se proslavio. Hoću da vas pitam za Zuckerberga, kada govorimo o promjeni imidža, o toj drastičnoj promjeni imidža, je li to kriza srednjih godina ili je to pare ljude kvare? Ne. Ili je to samo pare ljude menjaju prosto? Pa ja mislim da je nešto četvrto po sredi, što mislim da je sasvim u redu. Jednostavno, ti ljudi su u medijima zadnjih 5, 10, 15, 20 godina. Jednostavno, ljudima oni nekad dosade onakvi kakvi su. I onda oni moraju da rebrendiraju. Vidite, ja sam obrio bradu, na primjer. Oni moraju da se rebrendiraju da bi mogli još jednu etapu da medijski prožive, da se to malo komentariše, da prosto mozak drugačije reaguje. A isto morate vrednovati činjenicu da dobar njih ulazi u neke godine kad im se i telo menja, možda neki muškarci dobiju malo, rastu im uši, nos, svilice im rastu, neki izgube kosu, neko se uguji 15-20 kila. Neki kao Marko, puste kosu. I onda je prosto nužno da promenite i taj neki styling, možda da li je to komocija, da li je to delo, sad ko šta voli. Morate i to. Pomenuli ste rebranding i sada recimo Zuckerberg je u Silikonskoj dolini najomraženiji čovek, zato što je Facebook imao ogromnu ulogu kada je bio Brexit, a onda i u prilikom prvih izbora Trumpa. Da li je to sve, cela ta promjena imidža možda zbog toga? Pa nije, nije. Ne bi rekao da je zbog toga, zato što to baš ne bi trebalo da ima korelacije. Facebook je ušao u problem kad ih je Kongres počeo saslušavati. Zapravo, to je čak bilo, i Srbija je bila jedna od zemalja eksperimenata. Ako se sećate onog perioda kada vi kačite neku grupnu fotografiju na Facebook, a on vam odmah automatski nudi tagovanje, e, da li je ovo Biljana, da li Ivana, da li je Nemanja, ti samo trebaš da čekiraš. Oni su te podatke koje ko na ilegalan način prikupili, odnosno na način bez našeg saglasnosti. Naravno, u Srbiji i u ovim malim zemljama to nikome nije ni smetalo. Međutim, u Americi Kongres se zainteresovao za zaštitu podataka o ličnosti. Marka su saslušavali nekoliko puta u Kongresu. On je, naravno, priznao, rekao je, mi razvijamo tu inteligenciju, te mašine, to nam služi da prikupimo podatke. Oni su rekli, to ne možete više da radite. I oni su sada na taj način to automatski povukli, ali vas zato stalno pitaju sada mnogo više, kogod je aktivni korisnik Facebooka, gomila nekih pravilnika. Ono kao kad odete u banku pa 500 papira. Sad je to isto tako, samo moraš da neke kvačice stalno da čekiraš. Naravno da su sve te velike kompanije nastale na podacima. Sad, zloupotreba podataka, kome se oni prodaju, po kojoj ceni, pa onda vam nude kreditiranje, pa vam, ne znam, genetsku sliku organizuju, ulaze vam u potrošačku korpu, na primjer, u Amazonu odavno prate fertilitet žena, kada su u PMS-u, u kom su u mesecu trudnoće, pa im u odnosu na to šalju određene proizvode, jer su oni tamo na naučnoj bazi dokazali, na primjer, ako ste u 8. mesecu trudnoće, vama više ide ova, ona i ova hrana. Ili, na primjer, ako ste tek raskinuli, vama treba ovaj tip reklame. I ovi u Kongresu, ljudi koji štite kao neka ljudska građanska prava, rekli su ljudi, to je zloupotreba tih, da kažemo, informacija, nije samo prosto sakupljanje, već jednostavno i zloupotreba. A također i američko društvo ima jedan drugi kokus koji kaže, ljudi, jeste zloupotreba, mi moramo da vidimo šta ćemo. Ćemo da imamo efikasnost, kreiranje vrednosti i nove tehnologije ili ćemo ljubomorno da čuvamo kao te informacije, to su samo naše. Vi morate da znate da marketinške kampanje i mnoge kompanije nam pomažu čak kako da nam prodaju vodu, piće, evo ja imam skoro 2 metra. 48 nosim. Pa to je značajna informacija. Ja bih volio da vidim reklame, imate cipele 48. Ja nemam te to da nađem, ja bih volio da me bombarduju. E sad zamislite da imate neki medicinski problem gde sad
To je poverljivi podatak, vaša neka bolest ili trauma tela ili tkiva, a možda baš neko što to zna može da vam nudi nešto što bolje to sanira nego što vi inače znate. Možda u vašem slučaju bi bilo izlišno, ali nisu svi slučajevi kao Biljana i Ivana. Hoću samo prema što dozvolim Bilje da nastavi. Pomenuli ste da izučavate biografije, da gledate šta to oni znaju što vi ne znate. Šta ste naučili od njih? Pa ima dosta sličnosti u smislu, evo, na primer, veliki su vorkoholici. Sad ja ne govorim o sebe, govorim generalno o privrednicima. Gomila njih ima masu nekih i hejtera i novinara i senatora, ljudi koji se ne slažu s njima. Stav svih tih ljudi je blind them all, ignorišite ih, razumete? Ogroman broj njih je pokrenuo biznise koji su, da kažemo, disruptivni. Znači, nisu poboljšavanje neke stvari koja postoji, već potpuno kreacija nečega potpuno novoga. Znači, ne poboljšava šibicu, već je napravio upaljač. Ne bilduje boljeg, bržeg konja, već je napravio automobil. U slučaju ovoga ne leti avionima, već hoće da ide na kosmos. Takođe, meni se lično posebno dopada taj veliki puritanski deo i velika želja za naukom, za znanjem i to što ogroman deo svojih investicija oni praktično ulažu ne da bi zaradili u banke, depozite i fondove, već upravo u neke start-up projekte koji potencijalno najčešće i propadnu, samo se o tome govori. Ove kompanije koje ste nabrojali ovde, Starlink, Neuralink, SolarCity i tako dalje, Blue Origin, to su jedne od onih koje su im preživele. Ogroman broj njih je propao. Konkretno i ni Jeff Bezos, ni Elon, oni uopšte ne ulažu u banke i u fondove, ono gde ja ulažem, kao sigurno. Oni se time uopšte ne bave. Znači, dominantno su spremni da sve skrše za svoj cilj i za svoj san. I oni ovako pojedinačno su fokusirani na posao, imaju porodicu, ali naravno to vam je uvek ono trade-off gde ste koliko. I interesantno mi je da oni svaki svoj biznis i poduhvat globalno gledaju. Facebook je globalna mreža, Tesla se svuda prodaje, proizvodi se svuda, Jeff Bezos isporuku vrši širom sveta, imate fulfillment centre svuda. Sreća je veća zato što je tamo taj finansijski sektor stravično razvijen. Pa vi imate i Đorđa Šoroša koji ulaže, na primjer, u Ilona Maska, imate i Berzu, imate i strane banke, imate tamo i radnu populaciju. Ljudi rade tamo svi 5-6-7 dana, 8 dana nedeljno, što kažu. I oni to koriste, znate, tamo je produktivnost rada ogromna. U ovim nekim delovima Evrope i sveta čovek kad dođe do neke faze da zarađuje, na primjer, 4-5 hiljada evra mesečno, na primjer, u Srbiji on kaže, ok, neću više se trudim. U Americi to ne postoji, znači svi hoće više. Treba im posebno čestitati, evo, na primjer, Bill Gates prešao 6. deceniju, Bezos 7. decenija. Oni su ljudi i dalje aktivni. Warren Buffett, nema ga ovdje na spisku, on je možda čak i najinteresantniji, malo je stariji i dosadan, pa nije za medije. On je u 97. godini ide na posao, čita izveštaje, knjige i tako da. On je rekao 99%... I dalje zarađuje. Jeste, i dalje zarađuje, ali 99% svega što je zaradio ostavit će narodu, državi, društvu, kroz fondacije koje će finansirati crno preduzetništvo, zaštitu žena, decu bez roditelja, ljude sa potrebama, ne znam, migrante, klimatske promene i tako dalje. Znate, mislim da je to velika stvar. I svi ovi ovde milijarderi, u stvari to su već centi milijarderi, pošto imaju 200-300 milijardi, oni nikad u životu nisu jurili pare kao metu, jurili su neki tehnički problem da reše. Da li je to transfer novca u slučaju PayPala? Da li je to sada Elon Musk hoće? Zato im je uspjelo, zato što nisu jurili samo za novce. Tako je, jer čovjek koji ljudi juri za novo, on dođe do novca i tu se zatvori, uđe u lakat. Znači, poenta je da juriš neki problem. Znači, oni su tri stvari tu vežali. Gađali su inovacije koje mogu da se skaliraju i koje su disruptivne. I sve vreme rade mnogo, mnogo, mnogo dan i noć. Oni su pre 20-30 godina mogli da nađu nekog menadžera, kao vodi mi biznis, a ja sam sad Hildago, sin princa. Ali baš nisu. Znači, upravo zato su oni, i treba im se dati medalja, jer mnogo je teže ne raditi kad imaš milione, milijarde, nego ne raditi kad imaš 1000 evra. Znate, mnogo je teže raditi kad imaš toliku količinu novca. Tako je, razumijem. A to ne možete ni preko veze i to im ipak treba čestitati lično. Znači, njima ne treba čestitati zbog milijardi. Treba im čestitati, čoveče, jer ti stvarno nađeš razlog da se motivišeš pored svih prilika koje možeš da koristiš, da ih ne koristiš. E sad, Elon Musk, on je posebna priča. Magazin Time, poznat po svojim naslovnim stranama, upravo ga je stavio na svoju naslovnicu, na njoj pod naslovom Građanin Musk, šta je sledeće na njegovoj listi. Vidimo šta je sve uradio. Ta lista je poprilično ozbiljna. Dakle, postao je najbogatiji čovek na svetu. Kupio je Twitter, lansirao raketu, sigurno vratio raketu na zemlju, ugradio nekom čipu mozak, pomogao da Trump bude predsednik Amerike i da radi iz Mar-a-Lago zaštićenog rizorta koji je u Trumpovom vlasništvu. Kako se vama, gospodin Antić, učini ova lista? Da li je to skromno od njega? Pa dobro, on je, mislim, ne sviđa mi se što ga ocenjujete kao on ima 200 milijardi. Pa do nek ima i 200 hiljada milijardi biliona. Ajde da vidimo šta je on to doneo, što nama ovde znači.
On je izgradio Solar City u Australiji, odnosno to je jedan veliki projekat, pokušava da celu Australiju učini energetski nezavisno od fosilnih goriva i to hoće da sprovede u Americi. Takođe, napravio je plan da napravi ove pumpe, ali ne benzinske, nego baterijske, da na 300 km na svakoj tački u Americi imate charger za električne automobile. Aktivno se bavi, da kažemo, nekom zelenom agendom, odnosno pokušava na efikasan i zelen način da zagre i pokrene američku privredu. Treća stvar. Imate, to je njegov eksperiment Neuralink, to su ljudi razumeli samo kao čipovanje ljudi. Međutim, u praksi, kako uđete u grupu ljudi sa povredama, osobe sa invaliditetom, gde on to već postoji, znači to se već koristi, gde oni uz ugradnju čipa mogu mislima da pokreću svoje ruke, noge, neki mogu da pričaju, da skaču, da se bave nekim sportovima, vidjet ćete koliko to znači tim ljudima. Mnogo je uložio u veštačku inteligenciju i u robote kao ispomoć u kući, na radu, kod dece, kod žena, čuvari i tako dalje. Mislim da je to velika stvar. PayPal je, na primjer, moderno bankarstvo, on je tu kompaniju izgradio, prodao jednom fondu, drugoj firmi, ali se to i dalje koristi. Svi znaju šta je PayPal kao metod plaćanja koji je mimo bankarskog sistema, može preko telefona. Vrlo je efikasan. I ovaj poslednji projekat koji gura ne Tesla Motors, nego SpaceX, putovanje u svemir, na mesec i u Mars, osim što je preduzetnik i biznismen, on je, možemo reći, jedan moderni naučnik, samo se ne bavi katedrom, nego ex-katedrom. On ima neku ideju da ljudi kao civilizacija, a to ima i Michio Kaku i mnogi drugi naučnici, u nekom trenutku mi kao civilizacija ćemo morati da napustimo zemlju iz X razloga. E sad, to je ono što mu nedostaje, jel tako, za sada, da ode na Mars, ali i da zaradi taj bilion ili kako Amerikanci to kažu, trilion, šta vi Bila mislite? Bila i pobjeda na izborima, ali to je sada ostvarila. Pa dobro, da li, to mu dođe... Da, pet... Oće li mu poći sve to za rukom, pa, što je naumio? Da, ako pričamo o 1000 milijardi, on već ima 200, a ovo je samo, da kažemo, puta 5, moguće, zato što te akcije plivaju na berzi, on je mlad čovek, to može da skoči 5-6 puta za 10 godina bez ikakih problema. Takođe, u jednom trenutku Tesla Motors je bila veća kompanija od Audija, BMW-a, Volkswagena, Porsche-a, Toyota, Mazda i još 5-6-10 drugih kompanija na svetu. Znate, evo, na primjer, imate električne automobile, da njega nije bilo i te njegove neke želje da izdominira jega i libida, mi možda bi danas i dalje birali hoćeš dizel, hoćeš benzin. A kako objašnjavate tu ekscentričnost njegovu? To smo videli tokom kampanje, skakao je po bini i ponašao se prilično neobično. Evo sad vidimo jedan tekst. Elon Musk već izluđio sve u Trumpovom okruženju. Saradnici novog predsednika Amerike kažu da je nepodnošljivo nametljiv. Veliko je pitanje koliko će trajati njegova i Trumpova bliskost. Da. Pa dobro, obojica su slični. Jeste. Prvo morate zvati da je Elon Musk, on ima poremećaj autizma. Znači, on ima blagi poremećaj koji mu omogućava da aktivira neke delove mozga. Znači, on je prilično introvertan, smiren i čutljiv. A ovo je u stvari fora za izbore. Znači, to što je on ekscentričan, on je u 1000 svojih slika u 2 ekscentričan zbog tog poremećaja koji mu pomaže da bolje vidi mašine, brojeve, slike i da razumije. U tom svom poremećaju on više puta priča. Zato njegova ekscentričnost je aberacija i varijacija, a ne sistemsko ponašanje. Pod dva, američki birači više nisu racionalni, oni su homo ludeus, ljudi koji vole da uživaju, da se zezu. Videli ste i Kamalu Harris da je pevala, karaoke. Znači, on je morao da se približi birač. Nije on mogao da im... Tako što je delio čekove po milion dolara. Sama, vidite. Tako, prvo, što se tiče njegovog ponašanja, on nije mogao da im priča o putovanju u Proximu Kentauru, ljudi ne znaju šta je to, ali mogao je da im glumi nekog pijanog tamo pajaca i oni to razumeju. Tačno je da je podelio milione, ali na nekoga koji ima 200 milijardi, to je kao kad vi date bakšiš 20 dinara ovde, a Srbi daju po 50 puta veći bakšiš nego što bi trebalo. Razumete? Znači, to što je on dao, a dao je, to je mnogo manje nego što mi inače dajemo u odnosu na koliko imamo. Da li je to po američkom zakonu, po našem nije, tako da možda... Aha, dobro, to je sad drugo pitanje. Ono što je problematično je da je on bez problema tokom kampanje rekao da ako Kamala Harris pobedi, on će dati jedno od svoje dece na poklon Taylor Swift. To je bilo u trenutku kada je ona javno podržala Kamalu. Pa ko uopšte radi tako nešto ili kaže tako dobro, nešto? Dobro, vidite, taj deo... Kako da pokloniš svoje dete? Vidite, stvarno se ni meni ne sviđa taj deo. Mislim, nije nužno da ga svi razumemo. On ima 3 ili 4 žene, mislim, supruge. Da, znamo, da, 12 dece sa 3 različite žene. Da, i deca imaju jako čudna neka imena po brojevima, po SX, B-Space, Machine Learning, znači svakakva neke, da, bukvalno im je davo imena, jako čuda. Delo mi da je to bio neki marketinški trik. Mislim da ne može tek tako da se to dodeli. Jeste. Znači, po brojevima. Jeste, jeste. Tako da, ovi ljudi koji ste nabrojali, bili bi mnogo zanimljiviji i meni lično, i vama i gledalcima, za evaluaciju i analiziranje ako bismo ih vratili na setovanje. Kad su imali 20, 25, 30, 35 godina života, da vidite tada i gde su spavali i šta su radili i kako su se ponašali. Rekli smo da je Mark Zuckerberg nosio tu stalnu Vivian Wilson, pošto imamo malo vremena, transrodna devojka, ćerka
nepriznata, odnosno ne želi da zna za svoje oca. Čovjek ima 12 dece, ima svo bogatstvo ovog sveta, ali nema dobar odnos u sobstvenom decu. Da, pa vidite, kad ih je 12, ne možete se svima dopati. Ja se nekad sam ne dopadnem sebi. A on je isto za to svoje dete govorio da je ono praktično podleglo woke kulturi koju on prezire i ne voli i onda su se... Da kažem, i onda kultura... da ga se odrekne. Pa sad ne bi stvarno ulazio u to ko se koga odrekao, ali generalno on ima takav stav pa ima, a tipovi ličnosti su svakakvi. Kažem, Elon Musk, on je vrlo specifičan tip ličnosti i sasvim je normalno za nekoga koji je direktor celog života da se s velikom većinom ljudi ne slaže, makar bili bliski članovi porodice. Pošto imamo malo vremena, je Jeff Bezos isto imao ulogu u izborima kada je Washington Post odlučio da ne stane na stranu nijednog kandidata i izgubio silne pretplatnike zbog toga. Jeste, pa pazite, on je u velikoj svađi sa Donaldom Trumpom i Bezos je od uvijek podržavao demokrate. Međutim, ovog puta je on dao taj neutralni endorsement ni-ni i kad on lično i ni Post ne podržavaju nikoga, ali iako je uređivačka politika Posta s aspekta tema koje obrađaju ekstremno prodemokratski nastrojen, u smislu tema koje je, na primjer, siromaštvo, prava žena, mladi, tehnologije, to kao tema pogoduje generalno demokratama. Nisu obrađivali bušotine, rat, industrija, beli hrišćani i tako dalje. Tako da, u principu, neki milijarderi uskoče u podršku, neki ne uskoče. Zanimljivo je što se finansija tiče, veći broj milionera je podržao Trumpa, ali ukupna količina novca koju su sakupili demokrate je čak duplo veća. Sad, ono što je zaista interesantno jeste da je Bezos godinama u top 5 najbogatijih ljudi na svijetu, ali se nekako njemu najviše pisalo i pričalo kad se razveo. Žena mu je preko razvodne parnici uzela 25% deonica Amazona, što vredi milijarde i milijarde dolara. Posle 25 godina otišla je, dakle, od njega sa neviđenim bogatstvom, a sad je nevjerovatno to što ona radi sa tim kapitalom. Dakle, sve daje u dobrotvorne svrhe. Vi ste rekli da to rade i oni, da su svi oni mahom filantropi. Da li je tako nešto bilo zaočekivati od jedne supruge ovakvog čoveka? Pa to je čak i dobro što je moglo da se desi sa tim bivšim ženama milionera, milijardera. Konkretno, oni su ljubav sa fakulteta, iz posla i oboje su bili ono vrhunski studenti, imaju 4 dece i dugo vremena su imali prilično skladan brak. Na kraju, valjda i kod njih i kod Bill Gatesa je ta da li ljubav isparila, da li su hteli legalno da se viđaju s nekim drugima. Bezos, ova nova devojka, supruga je meksičkog porekla, ništa loša, ali jedna prilično ovako raskošna. Da, izgleda vrlo specifična gospođa Sanchez, operacija, da, drugačije potpuno od prve. Koja isto ima 3 dece i dosta iz problematične familije dolazi i baš dosta toga lošeg se vezuju za nju, voli da troši. Ona je prava ono diva, Hollywood, Las Vegas, helikopteri, kamioni. Ovo je jedan kliše, rekli bismo. Gledamo fotografije. Tu se slažemo u potpunosti. Jeffa Bezosa ide ovako. Mackenzie, jedna bivša, znači jedna vaspitana, kulturna, ugledna, majka, supruga, menadžer, bankar, analitičar, prilično ugledna žena i zašto da ne od tih 25 milijardi, koliko ste rekli, 25% koliko to, 50 milijardi, nema veze. Ako da, 90% u dobrotvorne svrhe, slava Bogu, ostaje cela milijarda više nego dovoljno, tamani da se rasipa. Mukesh Ambani, Indijac, najbogatiji na svetu, na svadbu svog sina pozvao je 1000 ljudi, pozvao je Tonija Blaira, Davida Beckama, Kim Kardashian, Adele, pevala je Rihanna. Ta svadba je trajala 4 dana, više od Divkove slave. Vidite, to je popularno u Indiji da se svadbe slave mesecima i nedeljama i nema indijskog mogulja i tajkuna koji s britanskom krunom, vladom, državom, bođom nema odlične resurse, nema odlične kombinacije i dogovore. I kako su mediji to vidjeli, oni su počeli da izrugivaju od njegovog sina da je krupan, debeo, ošišan, masan, šta bilo. Znači, potpuno se skrenula pažnja na nešto sasvim drugo i opet ono što je suština, a to je kako su kreirali kapital, radne navike, znanje, kako je biznise, filantropija, o tome se ništa ne priča. Mene to lično intelektualno vređa. To što je njegov naslednik, krupan momak, šta sad, mislim, njihova stvar. Da, dobro, jel ima tih ekscentričnih bogataša kod nas? Pa nema. U zemljama koje su postsocijalističke, u principu prva generacija ovih tajkuna, oni se trude da se ne eksponiraju, eskaliraju, s obzirom da način sticanja je uvek bio na neki način specifičan za određenu epohu, jedno vreme, i onda kod nas još uvek nije nastala ta neka kategorija 100 milionera, deca milionera, deca 10 miliona, projekt milijardu, Češka, Slovačka, koji su na neki preduzetnički način stekli nešto. Imate, na primjer, u Rusiji gomila milijardera, ali to je sve resursi, šuma, to je sve rudna renta, pozicijona renta, politička renta. Nema nijedan ruski tajkun koji je nešto smislio što vi i ja kupujemo, pa zbog toga. Nema niko da je prodao 100 miliona nečega. Sad imamo jedan zanimljiv tekst, horoskop milijardera.